pošto su sad ovo oni dani kad ja imam volje da snimam dobro jutro. Ja nisam vam ispričala jednu važnu stvar. Počela sam da vozim kola, što je za mene znači koja imam položeno blizu 30 godina, mislim ne blizu, nego preko 30 godina. I naravno da nisam vozila sve ovo vreme. I pre neki dan odem ja, kako Jevčani će znati, do ambulante broj 5 da nešto završim. I onda preko puta pumpe, kod kasarne, vidim ja red ovako, zelena površina. Onda na pumpi se nagurali sve jedan drugom na glavi, automobili parkirani. I ja kažem, Bože, što li se ovaj narod ovdje nije parkirao? Kad ima ovoliko, vidim tragovi automobila, sve prazno. Pametnica, stanem ja tu. I ništa, završim negde tipa 8:55, sad ću vam kažem zašto je to bitno. Sednem u kola i odem kući. Posle 2 dana vozila sam Ivanu i decu. Kada je Ivana nešto bila povredila nogu, kad mu Ivana kaže, majko, šta ti je ovo pozadi? Rekao, bre, nemam pojma šta je. I kad smo stali, ona skine sa zadnjeg brišača ovako, stolnjak, na duž. U 8:48 je meni kralj, komunalni inspektor, pisao kaznu što sam parkirala na zelenoj površini. Znači, plavuša, čudo jedno s plavušom. Znači, htjela sam da cvaknem. Nije to što ću ja da dobijem kaznu, odnosno Nebojša, pošto se na njega vodi auto, ali to je sve jedno. Nego kako je moglo to meni da se desi, elem. Kad je Nebojša otišao tamo u komunalnu inspekciju, oni mu rekli, tražio tog inspektora, oni kažu, nije taj tu, on je otišao da lovi one što parkiraju po zelenim površinama. Kaže, Nebojša, taj sam. Kolika je kazna? Kazna je 5.000, 2.500 ako se plati odmah kad se završi rješenje. Tako da, vodite računa, kad vidite prazan prostor, ipak nemojte da parkirate. To je sigurno zelena površina.